Moj brate, šta se ovde događa? Tevra, pa svako, znači, neverovatno. Ekipa In Vivo sa nama, Igor Neven, Ludilo, totalno. Braćo, hvala vam. Znači, ne znam šta vam kažem, šta sam teo, bre. Malo pre sam teo nešto pitam, pa si ti nešto pitala, pa sam ja teo nešto pitam, pa sam zaboravio što sam teo pitam. Pa ne znam šta sam teo. Pitam, evo te. Ja sam još pitao, ovi smo se, e da, bravo, bravo. Mislim, dobro, aj možemo i to, ali vrućina napolju jeste 100%. Ma nije bro, evo ti krenu sneg. Ni u Bentleyu nije vruće. Dugo ste ovde. Neka. U Bentleyu nije vruće, sigurno. U Bugatiju, u Bugatiju dosta je prijatnije. Pa te, tamo je bilo 4. juna 51 stepen u Dubaju. Ja recimo je skoro ovde. Pa da li kada se voziš na 51 stepen u Bugatiju, da li ti se recimo ako si u Bermudama, ne smije u Bermudama u Bugatiju se uđe? Samo da nemaš pozadi neke, znaš, moraš metale. Moraš papuće, one flake. Ne smiješ da imaš na farmerkama, a ništa metalno, da ne izgrebeš. Aha, da, da, bra, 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 dobro da znam, ako ikad u životu prođe... Odmah skide gaće, brati, sad. A ruke da se operu, da li ti se, da li je, pošto, da li je, verujem da je ona koža u nasedištima u Bugatiju totalno malo drugačija nego ova neka regularna koža. Da, Bugati koža. Da li se, brate, kada je vruće, da li se zalepiš za onu kožu kao i za ostale kože ili to jednostavno... Koliko god je temperatura, ta koža te onako... Milo je. Zgrabi, milo je, da. Uzme se, bio ti na francuskom neke šansone. Da, da, da. Obriše te vlažnu maravicu kad red izađeš, da? Hađenje sedješta, verovatno sve to, da. Jaj, maturi si lud ti, druže. Dobro priča, majke. Da, teo sam nešto, totalno su me, ovi su me sada, ne možem objasniti. Pa ne znam ja što si hteo. Irena je pitala... Ja sam pitala za njihovu omiljenu pesmu kojim je... Koja je tebi omiljena pesma? Nemam pojma, jebate. Sad mi je u glavi roller coaster, ali coaster? Roller coaster, tako smo ga nazvali. Zato što mi je to nekako pesma koja je iskreno onako ispala iz prdnje i primila se u narodu. I baš mi je onako obožan da je čujem posle toliko. I možda najbolja pesma koja je on komponovao, stvarno. Melodija. Da, da, melodijski je... Pa da, tu pesmu su obradili Izraelci, a to smo zaboravili. Znači, popularni izraelski nije duo, nego jedan reper, jedan pevač. Izraelski pred 10 godina su obradili Roller Coaster. Kad su nam tražili, vrate, autorske prava, mi je ono kao, molim, šta da nije greška, znaš. I bile na top listi kod njih nedeljom. Evo, nismo ni znali koliko je to bila popularna pesma. Sad kad smo snimali pred 2 godine u Izraelu spot, na granicu su nas stvarno nešto cimali 20 minuta smo čekali, nismo ni znali šta čekamo. I onda sam ja prišao kao sorry, nisam znao više šta da kažem. Ja sam na YouTube-u našao izraelsku verziju i pokazao kao Igor, oni su napisali Maljoković, ne pezi. Igor Maljokanović, it's him, znaš. Čisto nešto probim i oni kao, ha, Subliminal. Pošto Subliminal je stvarno popularan reper, da, kao. I onda se to završilo tako što se slikali s nama, cijela ta smena. Još i prođe smo ono kao vrh. Znači ko slikaju se s nama, kao je prođete, ali imamo, znaš, kao prođete, onda sljedeće, kao ti stani. Sve ženite, ono, znaš. Gdje ti pošao? Da, gdje ti pošao? Baka, mati, pogrbljena, znaš. To. I to je prednost kad si poznat, možeš da iskoristiš tako da se provučeš. Možeš, da. Jadna baka, ali i dalje na granici. Strašno. Dobro, da li imate studio neki ovde, ono, vaš, gde konstantno blejite ili... Imamo studio Krik gde blejimo već 10 godina, kod Rake, kod njega smo 10 godina, međutim on je u nekom momentu renovirao studio pa smo onda kući mi napravili. Imali smo neke varijante ranije, neke prostore, ali... Sad ćemo otvoriti veliki studio kao... Zbog ovog spota. Zbog Denisa. Zbog, da. Samo je fazon što mora studiju se zove Balkan. Da, sad ćemo najjači studiju na Balkanu. Biće parkirano onako Ferrari na zidu. Tako je, Denise. Da stoji kao dekoracija. Da se zna, bre, brate moj. Dobro, 3 pesme, planirate još neki album, nešto? Pa da, evo, sad ćemo da snijemo u Dubaju još. Pa da, mi smo kao najavili album, 22 se zove. I onda svi pitaju kao jedva čekamo da izađe album, a u stvari ove 3 pesme su već deo albuma. Da, da, to izlazi lagano. Znači da će biti 22 pesme, ne? Neće, to smo napravili jednu baladu. To bi bilo optimistično. Prvo korona napravili 23. E tako? Pa kad će da izbaci u narednih 5 godina? Ništa, evo i Panda i ja volimo da budemo u spotu, znaš, u Dubaju. Brate, ako vam bude trebao neki zek glavat Fanakis, onaj iz Hangovera. E, bravo, jeste. Zovite to, ja stavljam u piće za džabe, brate. Ne naplaćujem, ubacujem u piće i pravimo žurku. S tim da je u Dubaju malo zajebano po pitanju toga, da znate. Napravit ću mi tamo Hangovera. Zovite Denisa, Denis je da rešim. Ili ovog princa.
princip. Slušaj, evo, dobro, ništa, jedva čekamo, brate, čujemo i kad budete napravili to, doći ćete kod nas da pustimo opet, da se malo podružimo. Sad imamo 1000 pitanja, nego ne znam, razumeš sad ono, i vremena i ovo. Dobro, ono, EPP, da. Da, i EPP-ovi, i ludila i čuda. Ne znam šta sam reteo, dajte neku anegdotu, hteo malo pre. Anegdotu neku sa snimanja, nešto jer su vam bacale ribe. Šta ćeš veću anegdotu od Balkan Denisa? Nema, ne postoji, zato sam se izbunio. Došao je čovjek i kao, znaš, ovo, evo, i to ja hoću s vama da blejim, da se družim, meni je top. A brate, vrh je priča, znaš, kao, yes. Pa šta se desi, pa jednom smo dobili 1.000.000 eura za pesmu. Dobra anegdota. Pa da. Mislim, koliko povjerao. Mislim, kao fora, znaš. Aha, aha, aha. Kakva fora, Vatrin, čuo sam to! Da, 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 izvora, znači istina je, Vatrin! Dajte, daj 10.000. Pa ne, brate, vidi... 10.000, dajte, evo, po pet obojca, ne zajebaj, znaš koliko bi mi rešilo, brate? Ja sam to odmah uročio. I meni 10, i meni je dosta 10. Ćuti, Irena, bre, pa... Pa moram ja za sebe, pa ne možeš samo ti. Pa po pet ćemo da podelimo, pa jebot. To je malo, traži 20, ono. Čekaj, znači, Milka. Pa ne, ne, pričali smo o anegdotama, ne, to ovaj... Aha, ovo ćemo da zavedemo pod anegdotu. To ćemo, znaš, kao ovaj... Ništa, samo dobro, da kažemo... Neka, Balkan... nešto da se zanimljivo desilo, neko... Pa ne, sad, ti ispričaj, ti si bila na dva snimanja. E, pa i na snimanja, a i čak sam jednu novu godinu, ovaj, oni su radili u Hrvatskoj, ne znam tačno gde, i... I da. Mi smo anegdota, ne vem se mnogo napio. Ne, ne, ne. Ne može. I sve je bilo super. U jednom trenutku, baš u minut do 12, meni padne telefon i razbijem ekran. Tako da, ovaj, meni je ta nova godina, uvijek će pamtiti po tome. I mi smo razbijenom ekranu. Malo sam iskukala, ali dobro. Dobro, brate, možeš uvijek da kažeš, ekran se razbio ko neven od alkohola. Da, da, da. Ne, oni su stvarno dobri momci, bar. Par koliko znam... Dali smo ti sutra da novi telefon, tako. Da, odmah nam kažu. Još bolje nego što si imao. Šta je to za nas, znaš, kao? Oni su i tada minut svirili. Da, ja dobila. I tada su poznavali Denisa. E, poklon za novu godinu mi je bio novi telefon. Kažem, super, idemo svake godine. Eto. Vrhunska priča. Majke, mi ste doktori, ozbiljno. Dobro, brate, ali znaš, sad šalimo se on, zato što se ovako šalim, niko neće vjerovati da smo dobili 1.000.000 od Denisa, tako da... Nema veze, neka ne poveruju. U svakoj šali ima malo istine, ajde. Neka ne poveruju, ja bih pozdravio ovom prilikom Denisa. Denise, if you're watching this, samo da znaš, brate, ono... Moraš na Nemačku. Moraš na Nemačku. A? Na Nemačku. Kaže, moraš na Nemačku. Na Nemačku? Uf, mate. Ček da izgooglam. Ajde, izgooglam. Brate... Kelm. Kelm. Od Kelna do Beograda. Od Kelna do Beograda, matori, ono, znači, becir, šta god. Ne znam, jebi ga, naučit ću, nema veze. Dajte miru šansu. Ljudi, ne znam šta vam kažem, brate, sedeli bismo ovako 700.000 godina. Pustit ćemo Charlie. Yes, može. Brate, pa se uvek nam dođite. Majke, stvarno ste doktori. Hvala nam, hoćemo da se zahvalimo puno Aeroklubu Zrenjanin za pesmu Charlie, što su nam omogućili da snimamo na aerodromu. Eto, mislim, volao bih i da jednom uradimo emisiju tamo, jer je stvarno prezanimljivo, imaju razni panoramski letovi. Tako da, eto, njima se zahvalimo, zato što bez njih taj spot ne bi bio takav. Ne bi izgledao ovako ako ste bi zamislili. A stvarno je baš dobar spot. I Marko Todorović je radio par ovih naših spotova. Ne, generalno su vam spotovi kao filmovi. Uvek. To sad nije sprdnja, nešto ne podilazimo. Zbog glavni glumac. A? Da, da, da. Glavni glumac. Svaka vam čast, brate, stvarno ste ono, legende, meni mnogo drago što sam sedeo. Hvala tebe. Delio vazduh. Hvala ljudi. Sa vama danas. Da, da. U ova teška vremena kada se vazduh ne treba deliti. Da, da, bravo. To ću vam reći samo. Da, tako da, hvala vam mnogo, puštamo za kraj ovo, tu ćemo da vas ispratimo, mi imamo još malo nekih stvari da odradimo i mi palimo isto. Vi ostanite, možemo da pijemo kafu. Samo da odradimo... Znaš ono u emisijama kad krenemo ranije? Da, da. E su krenuli reklam. Čujemo se, pa se vidimo. Da, da, ako su sedi vi slobodno. Pušti pesmu. Hvala vam, divni ste. Hvala. Hvala, ljudi. I'm
sada pozove, e, ne bi mu rekla ne. Sve ima cenu, crvena telo sobi od zore, e, krsovi zgore, e, možda tad vidi da sve ima cenu. Nada više nema za nas.